Naš gost danas u ovom... jedinom normalnom okruženju, da ne sedimo ispod klime, to je u šumi, dok pirka vetrić, je gospođa Svetlana, koja se bavi kristalima, ili koja radi kristalima, ili koja razume kristale. Šta je tačno od svega toga? Pa sve je to tačno od prilike. Mada koliko god da radiš i koliko god da se razvijaš u tom pravcu, nikada ne znaš dovoljno. Jesam, sve sam to što si me predstavio, samo što bi možda umesto reči, ja često koristim reč kamen. Zato što sve što ima tu rešetkastu strukturu, što ima tu čvrstu materiju, ono može biti pokrenuto i može uraditi neke određene stvari. Znači, ili ciljane, ili uopšteno. Znači, ja volim sebe da nazovem često mater, to je roza naziv, kamenjarka, i tako me i zovu, Svetlana kamenjarka. Jel, ne postoji taj kamen u prirodi da mu ja nisam na neki način prišla ili stala ispred njega i pokušala da obavim neki oblik komunikacije sa njim, ukoliko to naravno osjetim da mogu, a mogu. Jel kamen živ? Pa znaš kako, to je i Tesla pričao da jeste živ. Da, iza te čvrste materije postoji ta jedna živa materija, a to su te energije koje on prvo ima u sebi, a drugo koje može da jednostavno obrazuje oko sebe ili da ih isijava. To je i fizika na neki način objasnila, da on ima i taj piezoelektricitet i da ima i taj ritam. Tako da on može biti, znači, probuđen da komunicira sa bukvalno živim energijama. Po živim energijama podrazumevaju se one energije koje egzistiraju u prirodi. Znači, to mogu biti energije samog mesta gde se ovaj kamen nalazi, koje vrlo često ima vrlo plodnu energiju, znači bogatu, koja, kada bi se radila neka mesta poput recimo svetilišta na Radnju, kako ga zovu sad i Vrelo, znači ima određeno isijavanje snažnih energija, lekovitih po organizam, tako i ta mesta gde obiluju, posebno gde obiluju, gde se nalaze ti kamenčići koji imaju, koji spadaju u kategoriju dragog i poludragog kamena tipa ametist, ne znam, rubin, oni imaju to pojačano neko zračenje i mogu da to prenesu i na svoju okolinu i na onoga ko se druži sa tim kamenom. Dalje, pod živim energijama se podrazumevaju energije izvora, potoka, energija drveta, pa i sama energija okoline u smislu duhova koji egzistiraju tu u tom prostoru. I to je već priča koja izlazi malo iz okvira onog popularnog rada sa kristalima, jer oni obično petljaju tu samo sa nekim energijama. Kristal je duboko povezan sa kultom predaka. Znači, mi kao tradicija pamtimo taj kult i bili smo mu izuzetno posvećeni. I on i dan danas postoji, ostavio je svoje tragove i možeš biti neko ko proučava taj deo i doći ćeš do određenih saznanja na koji način je čovjek i ne samo iseljivao sebe, već i imao odnos sa tim kamenom. On je u kamenu video svoje najdublje moguće pretke i to nije slučajno. Kamen ima strahovitu sposobnost memorije. Znači, on ne memoriše samo ono što radiš ti ili ono što se ovog trenutka dešava, on sve memoriše. Znači, u zavisnosti od toga kakve su mu frekvencije, on je u stanju da izmemoriše, znači, kompletnu evoluciju. Ne samo čoveka, nego uopšte generalno prostora. I on to taloži u tu svoju neku bazu memorije. Od mesta gde je kamen nađen, ovo je jako važno. Znači, najbitnije nalazište tog kamena. Zavisi i tvoj neki ozbiljan rad sa tim kamenom. Ako si ti taj kamen našao negde pored nekog smeća, taj kamen bačen, odbačen, ne znaš čak ni gde mu je poreklo, on će ti vjerovatno emitovati, davati, ubacivati u tvoj prostor u zavisnosti da li si se ti na neki način povezao sa njim ili ga probudio, davati neke prvenstveno neprijatne informacije. Ali ako si taj kamen našao na nekom izvoru ili ako si taj kamen našao na nekom mestu koje ima prirodno pojačano zračenje poput, ne znam, Najdenovih krugova, da ne pričam,
poput mesta gde su nekad stajali megaliti, jer megaliti imaju stravično isijavanje tih energija, ti onda praktično i imaš žilu, pa još i tog nekog plemena i tog kamena, ti onda možeš zaista da kažeš da si stupio u kontakt sa inteligencijama, ne samo sa kamenom i ne samo sa energijama, već sa inteligencijama sa kojima, ukoliko imaš dara i ukoliko imaš i nekog određenog znanja, možeš da uradiš i određenu komunikaciju. I naravno na taj način da započneš jedan proces ne samo isciljivanja, nego proces rada sa tim kamenom. Znači uopšte, kako da ti to sad, pošto ti si dosta jak sagovornik nešto i mene vuče da pričam malo ozbiljnije o ovoj temi, ali znam da ovu temu će pratiti ljudi koji uopšte nemaju ove veze sa kamenom, pa ću sad pokušati da malo banalizujem informacije. Da bi bilo šta uradio sa tim nekim kamenom, bilo da si ga kupio, a najbolji oni koji se nađe u prirodi, jeste taj da priđeš tom kamenu i da pokušaš da osjetiš sa čim si se susreo. Kod mene u školama, znači, ni jedan učenik nije mogao da uđe u tu školu ukoliko na tom nekom prvom času ja ne ustajem ili na susretu sa mnom ne bacim ovako kamen, nebitno da li je plemenit ili je to kamen doneset recimo iz Rudne Glave, stavim ovako ispred kamen i kaže molim te opiši mi mesto na koje nađem kamen. Kamen mora, znači ukoliko osoba ima dara u sebi za rad sa kristalima, hoće ozbiljno da se bavi sa njim, on mora da iščita te informacije iz kamena i to ide kroz nas tim nekim intuitivnim procesom. I on počinje da opisuje, vidim, ne znam to, vidim to. Jedna od mojih učenica je bila stvarno onako nadarena. Ona je maltene da u detalju opisala iz kojeg kamenčića, ja sam ga uzela sa jednog potočića, nebitno sad koji deo Srbije, mnogo glutam po toj Srbiji i dosta je znam. Uzela je kamenč, taj sam ga uzela i postavila ispred nje, znači ona je opisala čak ispred kamenčića koji se nalazi ispred njega. Danas ta devojka uspješno prenosi energiju na daljinu, uspješno iseljuje ne samo svoju okolinu, nego uspješno komunicira sa energijama. Ona je naravno pravila neke alate, malo skačem s teme na temu, pravila alate od kamenčića koje sam je molila da nađe u prirodi, znači da ne kupuju u radnji, i napravila je splet alata, znači uspješno prenosi energiju, uspješno iščitava informacije, uspješno iseljuje, uspješno uspava da podigne i određene energetske strukture, odnosno energije da prizove svom prostoru kako bi olakšala neka dešavanja koja su se tu dešavala, jer prostor u kojem ona živi ima neku negativnu istoriju. I to je uspjela da prevaziđe. Znači, kamen može da uradi gomilu toga, ima stravičnu memoriju i ti bukvalno preko te memorije možeš, prvo što ulaziš u komunikaciju sa mestom odakle je on nađen, znači možeš da uđeš i u komunikaciju sa živim energijama tog mesta, e onda na osnovu toga možeš da dođeš, možeš da dobiješ, prvenstveno da dobiješ saznanje šta sve možeš da uradiš uz pomoć tog kamena. Znači, u biti, bilo da se radi o gorskom kristalu, ili da se radi o rubinu, ili da se radi o kamenu pored neke reke, tvoj odnos i stav prema tom kamenu mora da bude isti. Ne smeš ti njega da siliš da uradi neki posao. Viš treba da imaš intuiciju da li trebaš preko tog kamena možda da, ili možeš preko tog kamena možda da uradiš neku priču. Znači, ne treba siliti kamen. Da li je on stigao iz Indije ili Sibira? Meni dosta kamenja dolazi iz Sibira. Znači, da li je on stigao iz Sibira ili užet negde kod nas zapadna, istočna Srbija? Ja volim ovu istočnu, oni imaju dosta onako interesantnu priču. Ili je stigao iz istočne Srbije? Da li je on kalcit ili je on ne znam koji tip kamena? Ti moraš naučiti prvenstveno, ako hoćeš ozbiljno da se baviš tom temom, da komuniciraš sa energijama, odnosno inteligentnim energijama tog kamena, da bi znao u kom pracu možeš da ga pripremiš. Znači, ove priče koje su danas lansirane po internetu, po knjigama, po enciklopedijama, kod mene u mojim školama padaju u vodu. Jer kod mene na časovima od prvog dana insistiram na tim vežbama i učim te da taj kamen u biti jeste živ. I da ti samo preko tog živog, te žive komunikacije sa njim, pravilno možeš i da iskoristiš i da usmeriš tu energiju, u krajnjem slučaju da je prizoveš i privučiš. Kako se čisti kamen i da li može svaki kamen da se koristi, kako da kažem, u tim terapijama, u predviđenjima? Ili pa ne može svaki kamen da se koristi. Postoji kamen koji, mislim, opet kažem, opet si jak sagovornik, ne može. Znači, svaki čovjek ima svoju ličnu, individualnu konstituciju i ona, to je onaj splet energija koji je zasnovan na principu rada tvoje aure, meridijana i čak ja sam završila akupunkturu, ja jako dobro znam kako radi energetski sistem čovjeka.
i ne postoje dva ista čoveka, niti postoje dve iste energetske konstitucije. I ne može danas, ne znam, ovaj ametist tebi da završi posao, a ovoj osobi isto tako da završi i ovoj osobi. Ne postoji. Kamen nije lek, razumeš? Znači, kamen mora da bude prilagođen ličnoj konstituciji čoveka koja koristi taj kamen. Sad, to se u većini slučajeva dešava intuitivno. Intuitivno određuješ da ti prija ovaj kamen i ti onda sad tu nešto petljaš. I ne može taj isti kamen to isto da uradi drugoj osobi. Znači, ne postoji način, zato se uvijek pravi, uvijek se priprema kamen, u kristaloterapiji se priprema kamen za određen proces kroz koju osoba, da li bolesna ili ima neki problem, rešava. A kako se kamen čisti? Ne postoji bolji način od čišćenja kamena, znači ne postoji, on je totalno priroda, znači kamen ne možeš očistiti solju, jer prvo kamen da bi očistio solju, imaš video, mogu i da ti pošaljem, ja sam ga radila, ima ga na mom YouTube kanalu, prvo da bi kamen očistio solju, ti moraš da znaš kako da probudiš tu sol. Jel kao, i drugo, čišćenje solju spada u jedan duhovni aspekt rada. Znači, samo to bacanje soli, to sam nešto, to je priča koju su doneli odavde zapadni okultisti i bacali tu sol svuda okolo, ne razmišljajući pri tome da ta sol ima određen postupak kako se priprema da bi mogla da očisti te energije koje oni u ovom slučaju zovu štetne. Nisu štetne, već su okultne energije i magijske energije. I sad su u tom pravcu priprema. Ukoliko ti u nepripremljenu sol baciš taj kristal, a imaš i intenzitet i senzibilitet koji imam ja, posle i 10 dana stajanja tog kristala u toj soli, kad ga izvadiš, ja ću mu naći poljaštinu i tačno ću ti reći koja. I u razgovoru sa tobom ćeš doći do zaključka i ti, da to jeste istina, ću pročitati ono što tebe muči. Ne postoji način. Pravilan način jeste da pratiš prirodu. Taj kamen vekovima egzistira u toj zemlji. Nekad je to na prilično duboko u zemlji. Znači, on upija sunce, on upija mesec. Nema prepreka da do njega stignu te glavne, znači, energije sunčeva, mesečeva. I on to konstantno radi. I za taj kamen koji tek izašao iz prirode, kažu da je najčistiji. Kako je sad to moguće? Znači, on je u tom svom prirodnom okruženju uvijek najčistiji. On ima svoju sposobnost samo čišćenja. I sad, u zavisnosti od strukture kamena, od položaja gde on leži, od energija koje cirkuliše u tom kraju, taj isti kamen, znači, ima proces za koje vreme čisti neke određene nepravilnosti koje on tretira kao nepotrebne. To je opet inteligencija samo kamena, to zavisi od duha kamena. I sad ti uzmeš taj neki kamen i počneš da ga tretiraš solju i ono, bacaš ga ovdje na sunce, na sumice, bacaš ga ovdje na sunce i ti misliš da si ga očistio. Ne, nije tačno. Jedini način, kad već si u posjedu tog određenog kamena, koji više nije u toj zemlji, jeste, znači, ako se profesionalno baviš, ima je amaterski način, ali ako se profesionalno baviš, jeste da probudiš energiju tog kamena, znači da uđeš u njegove vibracije, da podigneš te vibracije, da podigneš tu energiju i onda te on upućuje, ti tada postaješ instrument, onda te on upućuje kako, na koji način da reaguješ i određene nečistoće ili da izbaciš iz kamena, ako pričamo o nečistoćama, ukoliko ima magijskih zapisa, kako da neutrališeš te magijske zapise. To radi kamen samo od sebe. Ti kao neko ko se bavi kamenom moraš imati znanja kako da otvoriš taj kamen i da probudiš njegove energije i da iščitaš te nepravilnosti. Ukoliko to ne umeš da uradiš, ti si onda jedan u nizu od onih koji amaterski koriste taj kamen. I u tom pravcu ti ova tehnika pravilnog čišćenja, buđenja kamena i rad sa energijom njegovog kristala, uz možda pomoć još nekih kristala koje u tom znanju ili dovedeš da bi napravio određene forme, da možeš da izvučeš ili pak da bi prizvao određene energije, da možeš da izvučeš nepravilnost. Znači, tebi, ukoliko se ne baviš profi time, ne trebaju ta znanja. Ti onda amaterski, kad dobiješ to kamenje i ne znaš šta ćeš sa njima, imaš neku sumnju da nije čisto, zakopaj ga u zemlju, pusti ga 2-3 mjeseca i onda ga izvadi, čisti, uradi mu neku higijenu. Ali ako hoćeš profi, da ne postoji okultista u Srbiji, u svetu, koji ne ume da ti uradi kamen. Zato su oni danas postali koliko popularni. Sva magijska transakcija u ovom New Age fazonu, ovdje da devoluiramo, a ne evoluiramo, se najbolje kači na kamen. Znači, on kad ti ubaci, kad ti zalepi entitet za kamen, ti možeš da ga šiš. Počinju da ti se dešavaju neke stvari
iz tog razloga, da ne ulazim mnogo dublje u priču, opet kažem, ti si dosta jak sagovornik, da ne ulazim mnogo duboko u priču, iz tog razloga savjetujem da ljudi vode računa gde kupuju kamenje. Jer nisu svi kamenčići baš dobri za njih. Najbolje kamen kupiti u specijalizovanim prodavnicama, ne ići po tim udruženjima, ne kupovati kamene proverenog porekla i najvažnije, ne uzimati tuđ kamen dok nemaš sigurna saznanja. Ja sam stvarno kroz praksu, ja sam mnogo dugo radila, susrela sam se sa svim i sa nemogućim stvarima sam se susrela. Znači, kamen se čisti na dva načina. Amaterski, tako što ga kopaš u zemlju i pustiš ga da stoji, znači u tom nekom prirodnom okruženju. Ili profi, dođeš, brate, na obuku, ja te učim kako se diže energija i ti onda počinješ da manipulišeš energijom tog kristala ili mase tih kristala. I postoji drugi stepen gdje ti izrađuješ određene alate, to je dopustivo, za rad sa kamenom, gdje ti, znači, svači tuđi kamen pripremaš, pa čak i prostor u kom radiš pripremaš. Šta svi ljudi rade u želji da bi nešto stvarili? I prvo pitanje je zapravo pre toga, da li mi sada živimo, da tako kažem, u toku, totalno dekadentnim tim okultnim vremenima, kada prosto sekte, raznorazni, kako ste rekli, New Age-ovi, nova učenja bujaju na sve strane. Evo, gledamo rituale, više niko skoro pa i ne krije. Znači, satanički rituala po Srbiji, po Beogradu, koliko voliš. Što je najbitnije, ljudi su počeli da prihvataju te rituale, ne znajući da u stvari obavljaju neki ritual i ne znam kog, znači, plemena ili iz bilo koje ove organizacije. Znači, to je toliko poprimilo maha i mislim da jeste, da, devoluirali smo, a najgore je neobaveštenost. Umjesto da se kod nas neguje neka kultura ili odnos prema toj staroj tradiciji ili odnos prema tom vaspitanju, gdje bi znanja o radu ne samo sa kamenom, već i sa biljkom bila pristupa sa svima nama, mi smo došli u situaciju da skačemo kada dobijemo, ne znam, dobrog sportistu, a da pri tom to što nam se uništava Srbija i što se vadi zlato iz nje ne postavljamo kao pitanje da li je to neka ozbiljna opasnost po rod, po porod, po potomke ili po pretka. Da ima mnogo tih uticaja koji nisu naši uticaji, koji su uticaji sa strane i oni se lansiraju na razne načine. Lansiraju se preko tekstova koje vas prvo animiraju, onda uvedu u priču i konačno vas zakače za neki kult ili neku organizaciju i predstave vam. Znate kako, 100 puta ponovljena laž, ona postaje istina. U ovoj Srbiji, a posebno u tim javnim, ja neću da napadam ni New Age, neću da napadam ni veštice, neću da napadam ni zapadni okultizam, ali da, jesam. Zaista sam protivnik toga, jer mislim da imamo tradiciju, ne samo mi Srbi, nego generalno, znači, imamo ozbiljnu staru tradiciju koju 90-500 ljudi nije uzelo ni da pročita, čak ne zna ni ime tih naših bogova sa kojima smo se družili, ali zato jako dobro znaju imena hermetičkih ili ne znam kabalističkih duhova. Znači, jesam protivnik sam toga. Prvo, nauči šta se nalazi u tvom dvorištu, pa onda izađi iz tog dvorišta. Najveći problem sa kojim sam se susretala, ja sam jako puno radila tretmane, najveći problem sa kojim sam se susretala pa čak i u duboku u Srbiji, ja sam jedan period radila jako puno u istočnoj Srbiji, ali sam proučavala tada Vlaško magiju i zanimalo me šta se tu dešava. Najveći problem jeste upravo taj, kada zbog neznanja iskoračite iz tog opusa i odete po pomoć kod, ne znam, vi ste Srbi, odete po pomoć kod oča. Znači, da ne pričam samo o zapadnoj hermetici. A u današnjem modernom vremenu vi ste zaboravili da je vaša baka možda negovala ljubav prema biljkama i da je umjela da napravi čaj za određeno obolenje, da je umjela napravila način belutak da postavi u krevet da vas spasi od, ne znam, ili uroka ili nečeg možda većeg. Vi se pokupite i odete kod prvog reikiste koji pri tom ne zna ni šta znači šta je reiki. A reiki je prvenstveno sistem koji je izmišljen. Znači, u ovom današnjem dobu, znači, manipuliše se samo 4 simbola. Ja sam završila akupunkturu, jako dobro znam šta je tradicija akupunkture i šta je tradicija tih razvijenih sistema. Reiki spada, pravi izvorni reiki spada u kategoriju tih prvih sistema gdje se manipulisalo preko energije koje prolaze kroz organizam, misli se na meridijane. I u biti, izvorni reiki ima 360 simbola, 364 tačnije, koliko ima simbola osnova akupunkture. Ovaj reiki je doneo zapadni okultizam
i on manipuliše sa 4 simbola. Prilikom inicijacije u toj reiki, tebe inicira ne osoba, nego određeni entitet koji ti otvara kanal. Da ti nešto tu petoš i radiš, otkad je sveta i veka, otkad je tradicija ovog našeg sveta. Niko nije mogao da maše rukama ispod tebe ako mu džed, prađed, čukun ono ili nije bio pokazano strane duhova da to radi. Manipulacija tuđom energijom ili rekonekcija, reko, kačim se na tebe, je jedan ozbiljan oblik sa 4 simbola, da naglasim, vampirizma. I najviše problema sa kojima sam se susrela u radu sa ljudima jeste taj da ih vratim u okvire onoga u čemu oni egzistiraju. Odakle su potekli, šta im je kore. I kad im to vratim, kad im pomognem da to vrate, napuštali bi ove ostale sisteme i bavili se onim u okviru čega jesu dobri. To što New Age ima jako dobre ideje šta sve može da se uradi sa kristalima, ne znači da stari, prastari, ne samo Srbi, nego ja imam jake kontakte sa Sibirom, nego i Sibir, pa čak i Engleska, nebitno. Svi oni koji imaju dubok korek, dubok odnos sa znanjima, sa precinom, sa tradicijom, ne znači da ne može da uradi više i tri puta snažnije, jer deluje iz okvira svog porekla. Ali onog momenta kad ti usvajaš tuđe, koje nije provereno, gde ti nisi istražio šta je poreklo toga, a primio si, ti automatski primiš i entitet te tradicije. I kad ti to još manipulišeš sa kristalima pa počneš tamo da ga petaš, ti te entitete lepiš. Najpoznatija priča iz tog, znači javna priča, jeste da veštice vole rubin. I kad ti veštica uradi kamen, ona ti ga je uradila. Odakle je, pričam o vešticama zapadnog hermetizma, odakle jednoj veštici saznanje kako može da sredi kamen? Ako ona ume da sredi kamen i da ga dostavi tebi, ona automatski u tvoju kuću ulazi sa svim svojim entitetima i menja programe koje ti imaš unutar toga. Nije ni čudo zato što padaš na određenim ispitima. Pa luduješ za ženom, pa ne znam, imaš nemir u kući, pa ne znam. A takvih ima mnogo. Sistem je takav, jer se zna da kristal ima jako dobru memoriju i da može da uradi. Moja prva saznanja o kristalima od pre nekih 25-30 godina je bilo da sam ja imala loše iskustvo sa ljudima koji su se bavili kristalima i koji su, preko njih sam u stvari saznala kako se zloupotrebljava kristal, kako se praktikuje magija preko kristala i šta rade na globalnom planu. Da, znači sredila sam. Imala sam sa njima veliki rad, sredila sam ih, ali sam tako ušla u tu materiju, naučila prvo tu negativnu stranu, dok nisam onda, zahvaljujući mom daru koji sam imala od rođenja, onda znanju, a onda Bože i volji. Znači, tom stigla dotle da sam saznala šta stvarno može se uraditi sa kristalom, kako on plemenito može da se iskoristi i na koji način ti možeš od sebe da odbiješ te negativnosti koje prilaze, a koje nisu u skladu sa tom tvojom ličnom konstitucijom kojom ti vladaš, kojom ti jesi. Koje, ja ne mogu, ako je tvoj džed bio, ne znam, poreklom ortodoksni Srbin, a i baba isto tako, šta ti onda tražiš sa Kinezom? Ili ne znaš šta tražiš sa zapadnim hermetikom koji ti priča neku priču. To jeste priča, okej, ali ona nema dodirnih tačaka sa tvojom porodičnom rozom, sa tvojom porodičnom genezom. I nemoj onda da se pitaš zašto ti se postepeno rastura porodica. Stalno usvajaš tuđe. Ne radi se samo o kamenu. Ne radi se samo o kamenu. Non stop buljiš u taj ekran. Non stop lajkuješ tamo nekoga, ne znam, neću da pominjem imena, jer sam sklona tome da isproziva. Lajkuješ nekog, a 3 mjeseca preko toga ti dobiješ sve moguće informacije da je on satanista. Ti dalje lajkuješ i čeruješ. Ti ne razmišljaš, ti devoluiraš, ne evoluiraš. Odvajaš sebe od svoje loze i onda se pitaš zašto ti loše ide u životu. Kada imaš kamen u kući i ako radiš sa tim kamenom, a normalno je da naletiš, svi mi, to su prosto iskustva, i primiš iskustva iz te neke branše, ne znam, reike, rekonekcije, znači kod njih su sluzave energije, ono je strašno. Znači imaš na mom snimku, ja, brate, povraćanja imam kad pristim te ljude. I kad stalno privlačiš taj profil energije, i on počinje da ti emituje u prostoru, znači on spava sa tobom te vrste energije, a što je najbitnije, počinje tvoje unutrašnje poruke da menja.
i ti prestaješ da budeš ono što jesi, postaješ ono što oni koji su ti dali kamen ili ciljeno te isprovocirali da im obaviš posao koji možda i ne znaš da im obaviš. Dakle, može se sa tim kamenom raditi mnogo toga neprijatnog, ali isto tako može da se uradi i mnogo toga prijatno. Da, susrela sam se sa izuzetno teškim i magijskim procesima koji su se obavljali preko kamena i na više osoba i na grupama i susrela sam se pojedinačno sa tim, a sam isto tako, znači, uz pomoć ti ljudi, velike saradnje i dopiranja do njihove svesti, uspevala se to i da otklonim. Sa kamenom treba biti oprezan iz prostog razloga što osim memorije ima tu vezu sa mestom porekla nastanka i ima snagu da privuče jaču energiju od one koja vas trenutno okupira. Tako da može vam se desiti da u toj nepažnji, opet pričam o jednom ozbiljnom radu sa kamenom, da u toj nepažnji budete privučeni pogrešnim informacijama, pogrešnim arhetipovima i da tom kamenu pristupite na način koji on možda ne traži od vas. Ili prosto jednostavno, bez nekog opterećivanja, amaterski se bavite kamenom, ali nemojte onda da pričate o astrologiji, ovom, ono, nego prosto idite intuitivno, prilazite tom kamenu, operite ga, nosite ga, ne zaluđite se idejama koje vam druge predlažu. Ja sam umela na jednom kamenu da radim 6 mjeseci, da proverim da li je tačna informacija koju sam našla tamo negde u enciklopediji. Pa sam znala da nije, pa sam isprozivala gomilo ljudi koji su nudili te informacije, tražiti od njih dokaz da mi dokažu da je to tačno. Ne, kamen ima komunikaciju, ako vam pripada, sa vama, sa energijama koje vas okružuju, ako je u prostoru, sa energijama prostora, i ukoliko umete da ga pripremite, on onda vam pomaže da pravilno pronalazite put do onih stvari koje vas prvenstveno isceljuju i usmeravaju ka nečemu što se zove, ako što sam da iskoristim tu reč, evolucija, ali ona je danas malo zloupotrebljena. Znači, prestanite da se ložite na ono što piše u knjigama, počnite da radite i da sami stičete iskustvo, to je u radu sa kamenom. A da je ozbiljna priča, jeste ekstremno ozbiljna priča. Rekli ste da sada ovi pokreti koriste 4 simbola. Koje su to 4 simbola? Pa ja sam ih povezala sa 4 elementa, mada ih oni sasvim drugačije koriste. Ja ne bih o Reikiju da pričam. Znači, te 4 simbola oni zovu svojim imenom. I to su neka 4 simbola različitog razvoja. U stvari, oni su usko povezani sa 4 elementa. Jer taj zapadni hermetizam nije mogao da objasni u tom trenutku. Postoji legenda kako je nastao taj Reiki. I ako se malo dublje uđe u tu legendu, ona opisuje rad meridijana Slezine, koji ima ta 11 tačaka. Onaj ko proučava legendu o nastanku Reikija, naći će i taj podatak. Znači, ako se tu priča o meridijanu Slezine, koji u osnovi, u biti, u tom duhovnom smislu posmatra svesnost čoveka, i ako on ima nekih 11 tačaka u tom svom meridijanu, onda treba da se postavi pitanje zašto ta legenda nije otvorila i zašto su ljudi koji nisu Japanci iznali Reiki na tlo. I zašto toliko okultni sistem ovdje u Srbiji stoji iza tog Reikija? Znači, ne postoji Reiki master koji nije povezan sa zapadnom hermetikom. Znači, ne postoji. Postoje ta 4 simbola koje oni koriste i postoji izvor. I ja znam da u ovom trenutku, ako emisiju budu gledali i oni koji znaju o čemu ja pričam, verovatno će me i napasti, ali nebitno. 364 simbola izvorni Reiki ima. I to je rad preko tačaka. Vi u tom slučaju morate imati znanje ili bar osnovna znanja o tome kako funkcioniše energija ljudskog tela. Da je ona okvirena aurom, da ona ima meridijane i da u okviru svega toga postoje te čakre. Ne možete prilaziti toj čakri tek ovako. Ne znam da ste znali, u Reiki onim kad manipulišu čakru, oni je manipulišu. Ta čakra ima 4 kraka. Svaki kraj ima svoje, svaki krak, svaki levak ima svoje nivoe. Znate kako sam ja u akupunkturi učila? A mislim da su me dobro učili. Ja kada diagnostikujem poremećaj, ja moram da ulađem u sloj. Znači, kako ide levak čakre? On ima svoje slojeve. Na 7 slojeva. Ja moram da uđem u sloj određenog, znači dalje to 3. sloj, 5. čakre, znači u određen sloj, da uvedem iglu preko meridijana, da usmjerim tu iglu i na centralnom da tražim 3. Oni se igraju, bacaju energiju kod čakre, idu po auri, a sluz leti na sve strane. Zbog 4 simbola. Ne možeš 4 simbola.
Ili se baviš znanjem, onda proučavaš 364 simbola, ili si prosto rođen darom da možeš da primenjuješ bioenergiju, onda ne radiš ti, rade duhovi iza tebe koji stoje iza tog rada. Ovde rade duhovi koji nisu srpski duhovi. Ne znači da oni u nekim slučajima nisu loši, ali većina tih reikista, ako malo pratiš njihovu istoriju i rad, ne prolaze dobro. A ako malo se i pozabaviš time ko je i kako je se podigao i pogledaš pozadinu i prijatelje sa kojima se druži, stičeš do Telemita. U generalnom, u pravom smislu te reči. Do Margarite, koja praktikuje muslimansku magiju, to svi znaju i dalje tiče kod njih. Ne znam da li me razumeš, znači to više nije reiki, to je splet raznih magijskih opcija kojima ti manipulišeš da bi izveo određenu promenu kod čoveka i koristiš se u biti, naučen si da se koristiš sa četiri simbola. To više nema veze sa japanskim reiki, to ima veze sa nečim drugim koga zovu reiki. E to je problem što ti u tom slučaju instrument za rad nečega drugoga koji se skriva pod imenom reiki. Nemam ništa protiv da ljudi steknu iskustvo, ali imam protiv da se zanose idejom da to donosi spas. I konačno, ono što se tiče onoga za čega vodim ovu emisiju, to je kristal, ne postoji reiki, energija koja može da očisti kristal. I u ovom pravcu, evo gledam direktnu kameru, svi vi masteri koji tvrdite suprotno, pozivam vas na javni duel, da mi očistite kristal, reiki, a onda ću se pojavim ja, molim da se dovedu pip kamere, onda ću se pojavim ja i da očistim taj kristal pa da vidimo da li kristal može da podigne bilo koju energiju. Ali kristalovu energiju samo kristal sam može da podigne i to ukoliko imaš dobru komunikaciju sa kristalom, znaš kako da pozoveš to podizanje. Ne može reiki da očisti kristal, ali kristal može da očisti reiki. Kažite mi, evo, samo još jedno pitanje, mi imamo kristala, a mislim da ima veze sa kristalima. Da li mi sad prisustvujemo, evo, počeli smo pričom, da jednostavno prestajemo da se klanjamo i da prihvatamo solarna ili sunčeva božanstva ili božanstva svjetlosti kao naša vrhovna božanstva, a krećemo da verujemo u neka mračna, mesečeva ili lunana. I... Pa ja mislim da je u posredi jedna velika depresija i onda si sklon da poveruješ u sve, tako to počinje. I najviše veruješ u ono što te trenutno onako malo šire okružuje. A pošto se plasiraju tu raznorazna imena i raznorazne ideje, onda može možda da se kaže da verujem u ta lunarna. U biti, mislim da gubimo svest o tome da, možda da, dozvoli mi da se obratim drugačije, nemamo više prava da ne proverimo pozadinu svega onoga što nam se dešava, jer nam je kultura uništena, istorija nam je uništena, postoje pokreti koji podižu polako tu staru veru, znači dosta čitaš i tome se raduje, ali tu dosta ima i potkovanih informacija. Treba se okrenuti u ovom trenutku sebi, najužem delu koji tebe okružuje, odbaciti sve ono što dolazi sa strane i početi da razmišljaš o svome, onom najužem, najbitnijem i na osnovu toga izgraditi ponovo sebe, ne izgraditi ili vratiti sebe sebi i onda postaviti pitanje da li da posmatramo pravcu sunčevih božanstava ili mesečevih, jer koliko god da ovi postoje, postoje i ovi. Ne treba se baviti primitivnim temama sa kojim ću ja informacijama manipulisati. Treba se prepuštati. Prepuštati, ali se prvo vratiti sebi. Takve su vremena došla. Ne postoji više luksus tog tipa da će tamo neko da mi ispriča priču, da će jedan orgonit da izlači kancer i onda ja se tu pojam i kažem budalo dođi, da ti pokažem da to nije tačno. Da li me razumeš, ne smeš da imaš luksuz više tog tipa ili brate imaj, ali onda eto te tu oko trafike, ločeš alkohol, zaboravio si ovako da možeš da sediš u prirodi, trčeš u tu vodu da se okupaš, a ne da bi je da bi bio uz nju, znači ponašaš se devijantno, nemaš one manire kulturnog ponašanja, jer si zaboravio ko jesi u stvari. Počeo si da usvajaš sve tuđi, s tog razloga usvajaš ideje o tuđim bogovima,
o tuđim religijama, pa u ostalom i o tuđim i tradicijama. Ono što je sad, ono što podržavam, u čemu ja jesam, to jeste razmišljanje o vedama, to jeste razmišljanje o našim starim bogovima, uopšte o staroj tradiciji. I ne treba ti mnogo. Dovoljno ti je da odeš u prvo selo koje malo dublje ima tradiciju, da ostaneš tu i počeće te stare informacije da vrcaju kroz način komunikacije sa okolinom. Ono što je zanimljivo, evo, i vi ste spomenuli sada vede, vidim da se to često ubacuje na raznim nivoima. Kao i to što ste spomenuli, priča o takozvanim starim bogovima ili šta god. Ali ono što je možda da, prvo i tu je dosta mešetaranja, yes, tu je dosta, yes, dosta yes, iskrenutih priča, yes, priča se koje kakve gluposti i tako dalje. Ali ono što mene mora da brine, najviše brine, to je da to što se iskrivljuje pravoslavlje u tom nekom izvornom obliku. I zato govorimo o tom, mi prisustvujemo sada da se neki rituali, pa hoćete i neke službe koje su se vršile u toku dana i vrše noću. Prisustvujemo o tome da su parastos ili pomen ili kako hoćete da ih zovete, dovedeni na nivo nekih predstava ili ne znam. Prisustvujemo o tome da se sada neki rituali izvode u kriptama, u hramova, u, znači, grobnicama, proslave koje imamo na grobljima. Eno, imamo ono famozno igranje, to je bilo prvo, znači, klanjanje, javno klanjanje tim božanstvima tame i tako dalje. Misliš igranje na ono što se dešavalo u Beogradu? Da, u isto vreme se u jednom delu Srbije radio drugi ritual koji je bio pripreman za to. Znači, to nije samostalni ritual. I treće da ti kažem, koliko god da je ritual jak u ovoj Srbiji, koliko god da je jaka organizacija koja je pokrenula rad rituala, u ovoj Srbiji ne može da se izvodi taj ritual ukoliko nema podršku onih kolektivnih, snažnih energija iz loze određenih predaka. Ukoliko oni odbiju da daju saglasnost, taj ritual bude do pola urađen. Tu negde, on nešto poremeti, ali ne bude do kraja izveden. Pa dobro, za sada još uvek, koliko ja imam neke informacije, nijedan nije izveden do kraja, zato što preci ove ne daju jednostavno nije svoj ne daju, prostor. Nije ne daju, to je zatvoren je prostor. E sad, masa ljudi, kampanja koja se radi preko medija, i kampanja koja se radi preko medija navlači ljude, i oni smatraju da masa može da izazove određen pritisak na energije, da se otvori određen prolaz i da se izvuče ili dobije prolaz ka toj određenoj energiji, u stvari ka određenom duhu ili određenom spletu nivou duha kome oni šalju u tom trenutku poruku ili traže da se zatvori određena vrsta poruke. Jer kompletna magija, bila ritualna ili ne, se svodi na porukama. Sam energetski tok koji teče, on teče u porukama. Ljudi to vide kao energija, ali to jesu poruke. Sve je u stvari poruka. Tako da nijedan ritual u ovom trenutku, koliko ja znam, a ne znači da ja sve znam, nije uspešno izveden. Jeste malo više poremećena istočna Srbija, ali na njoj se ozbiljno radilo proteklih x godina i radio je jedan, nekoliko plemena crnih šamana iz Sibira su radili na tom delu i tu je uspelo da se probije, da se zatruje. Šta će dalje biti, vidit ćemo, nije moje da pričam, niti ja imam pravo da pričam o tom. Ali ovo ostalo što se dešava, pa danga dešava se u svim sferama. Opet pozivam na to, vratimo se sebi, proučavajmo naš koren. Imajmo informaciju oko onoga što se unutar samog našeg okruženja dešava. Ne juri po tu informaciju na Facebook, uzmi je negde iz nekog... Ali kako kada je, ja se izvinjam, ali kako kada je tako jednostavno i tako lako kliknuti jedan put, dva put, pa gledamo sve te mesije sa interneta koje nam daju kratka i brza rešenja. Ne postoji brzo rešenje. Pa znam, ali 99% ljudi veruju u to da postoji. Ne postoji brzo rešenje. Čak i na mojim časovima, evo bi opet hoću da te vratim u okvir kristala, čak i na mojim časovima kada postignemo određen nivo energije, kad učenici uspeju da probude te kristale i kad počne da se razvija ta energija. I kad ja sad kažem podigni tu energiju, daje joj afirmaciju, pošalji. Znači, tek kad se čeka i 5 dana na odgovor. Ali se dobije odgovor. Znači, ne postoji odmah. Odmah je destruktivno, brzo i ti moraš da stvoriš pritisak da bi dobio odmah odgovor. Odmah ne postoji.
postoji zaluđenost, postoji splet navike, ali ako možeš tako brzo da luduješ i da ideš da tražiš te informacije od tih novih mesija, onda se zapitaj zašto ne možeš tu istu informaciju da nađeš u... Neću to, hoću kažem, prestali smo se družimo. Skloni smo tim nekim navikama. I skloni smo time da će danas možda onaj koji dođe ovdje i stavi pet kamenčića ili pet pasulja i počne ti gata zaraditi više para nego ti ili ja. Ja sam svoje znanje utkala i moje pretke, od kojih sam nasledila određene darove. I jake ratove sam imala, ne samo po Srbiji sa neistomišljenicima, nego i po svetu. U Sibiru sam imala ozbiljne ratove sa ozbiljnim njihovim tradicionalnim, njih zovu šamani. Ja sam na svojoj koži osjećala šta se može kad kažeš nešto ne. Razumiš? A što se tiče, hoću da ti ispričam još jednu priču. Mislim da je ona zanimljiva i da je treba možda malo o tome koliko uticaj rituala i koliko uticaj na kamen može da izmeni okolinu. Ovdje u Srbiji, ja neću imenovati, postoji jedna crkva koja je imala svoje određene fenomene, palila i gasila sveće. I nakon nekog dužeg istraživanja, prvo nisam znala gde se nalazi, nisam ni znala da je crkva u pitanju, samo sam čula da postoji fenomen u Srbiji. I ja sam ovako sela i zamolila sam koga treba zamolim da me odvede. Našla sam, locirala sam, nalazi se u jednom delu istočne Srbije, u pitanju je crkva i palila je sveće naslovnice. Ispostavilo se da je u toj crkvi radio izvestan korumpirani sveštenik koji je opet imao duboke veze sa određenim okultnim istraživačima. Neko to zove šaman. Šaman je reč koja potiče iz Rusije i Sibira i odnosi se samo na sibirske savane. Ostali ljudi koji imaju te nadnaravne moći se zovu otprilike medicina, men, vrač, kod nas su bili zduhači, viloviti, vetrogonje, znači različite nazive, ali šaman samo se odnosi na osobe iz Sibira. I to i oni imaju dole kamove, znači nije sve šaman. Tako da su oni došli do pretpostavke, da ne do pretpostavke, nego ja kako sam kasnije čula priču, tu je dejstvovao jedan šaman koji je pripremao taj kamen. To jeste, da šaman može da pripremi taj kamen. Ali da bi šaman pripremio taj kamen, pošto sam ja stvarno radila sa njima i znam šta rade, da bi on stvarno pripremio taj kamen, on mora da ima saglasnost mesta gdje će staviti kamen, onoga komu pravi prolaz. Jer ni jedan iz bilo koje tradicije, pa čak iz te sibirske šamanske tradicije da dođe u Srbiju, ne može da priđe, ne znam koje svetinje, ukoliko mu određena osoba ili nije insajder, ili mu svesno ne traži prolaz. Zato oni imaju toliko veštica oko sebe koje prave put, traže način da dođu. Znači da bi šaman pripremio taj kamen, a može da ga pripremi, on je morao da ima saglasnost tog mesta i morao da ima saglasnost onoga komu je pravio prolaz da može da privuče. Taj kamen je konstantno palio vatricu. Desilo se to da su se meštani izbezumili zbog toga. I pojavili su se meštani, pozvali su tu određene ljude koji nešto znaju da radi i oni su izvukli deo tog kamena i on ga je navodno odneo negde u nepoznatom pravcu. Poenta je ta, naravno ja kad sam čula za tu priču, prvo mi rekla sam priča mi se ne tiče, međutim, posle jedno 20 dana je to počelo da dolazi do mene kroz te moje unutrašnje načine i morala sam da odem tamo. Prvo, kamen nije neutralisan. Znači, ovdje ne postoji osoba koja ume da neutrališe taj kamen. Znači, nije neutralisan, ali jeste učutkan. To je jedna stvar. Drugo, jako zanimljiva pojava. Kako je crkva postavljena, preko puta crkve postoji kuća. Sve kuće su okej, okay. Ova kuća koja gleda na ulaz u crkve potpuno je uništena. Ta energija koja je ulazila u tu crkvu, izvlačila je sve moguće preko te kuće. I konačno, iza te kuće se nalazi reka. Kamen koji je radio u okviru te crkve, koji je taj šaman pripremao, znači treba ljudima reći da su svuda ušli razni, oni zovu šaman, ja mislim da nije bio šaman, nije bio sibirske tradicije, znači apsolutno nije, znači još uvek vuče energiju koja se nalazi u toj nekoj rečici, još uvek to mjesto vuče, mjesto je sada smireno, novi je sveštenik tu, a ljudi još uvijek pamte šta se dešavalo posredstvom tog sveštenika. Bile su privučene sile koje nisu bile totalno pravoslavne. Nisu imale kore, ali su imale dobar prolaz za rad tog
određenog vrača, maga, medicina mena, ma kako gojim god imenom da su ga zvali, da bi zatvorio oči, pravilan vid, okruženju koje se dešava, on je uspeo da dobije saglasnost, da prizove duhove koji su se igrali, stvarali određene fenomene. U stvari je bila maska za ono što se u pozadini dešavalo. Uništen je jedan deo okoline, jako veliki resursi energetski su se crpeli preko tog kamena i kamen još uvijek nije neutralizan. Radi, ćuti, ali još uvijek nosi informacije o tome što se dešavalo u toj crkvi. Znači, ne postoji ritual koji može da se uradi. Pa čak i onaj na trgu koji se radi ili ne znam gde, ukoliko ne postoji ozbiljna saglasnost, prvo tvojih ličnih predaka, kao nekoga koji je nosio srpskog korena, onda ono ko zove taj ritual, on će naravno da vrši pritisak kad dolazi sa svojim duhovima, otvarati tu neka polja. I mase ljudi koja nije ili jeste polusvesna da time pravi ili traži prolaz da se energija ritualom prizvana ostvari. Znači, sad ako sam vas dobro razumeo, da bi najlakše, znači prvo mora da postoji insider koji će da dozvoli da neko sa strane dođe i da praktikuje. Vrlo često ljudi ne znaju da su insajderi. A drugo pitanje je da li bi to značilo da mi recimo kada prisustujemo, pa eto, nekom protestu na kome se recimo izvodi strana muzika, da je to u ovom slučaju može da bude iskorišteno za, da ga kažemo, ulazak. Čime će on tebe pozvati da reaguje, što je nešto što je tvoj lični... Neće mora da te privuče da dođeš. I on će u tom trenutku ti ponudi sve ono što je tebi blisko. Znači, ako si ti kolektivno povezan sa ljudima koji slično razmišljaju, to je onda ciljna grupa koja će se pojaviti u tom trenutku. Ako ti pri tome, znači pričamo o tome da ga ovaj lično ne zna, možeš i imaš nešto, ti možeš da mu u nekom trenutku daš podršku, ali stvarni prolaz mu ne možeš dati. Stvarni prolaz odobravaju samo duhovi, a onda i preci. Da li to znači da je najsigurnije da na nekim skupovima ili kada organizujemo ili kada prisustujemo ili kada, najsigurnije je zapravo slušati frulu, slušati gusle, ono što proizvodi naš zvuk, izvorno naš zvuk, i slušati naš zvuk. Moraš biti svestan da je to što ti voliš i da je to što ti jesi. I onda zaista jedan od komponenata, jedan od važnijih faktora jeste i ta muzika. Ali ako si ti stalno okružen rokom, stranim izvođačima, ako pri tom non stop si, mislim na stranu, ima ljudi koji konzumiraju vutru u neke razvojne svrhe, stalno si na vutri, na pivu, pri tom te više zanima šta radi Novak Đoković nego šta radi tvoja ćerka, u tom slučaju ti si onda prijemčiv na takve događaje. Ali ako si ti vrlo često opterećen time da li ti je danas višnja dovoljno rodila, mislim banalizujem, da li danas moraš da ideš u voćnjak da ubereš višnje ili ne znam da ubereš, ti onda će ti sigurno više prijati i naša frula i ne znam, naš taj stari način komunikacije sa muzikom. Igraćeš kolo uvek kada je sunce, pa i to kolo se nije igralo uvek i na svakom trenutku. Nije, apsolutno kolo je. Ali uvek se igralo po danu, što je najbitnije. Tako je. Znači, ne treba ponižavati ono što jeste deo tvoje tradicije. Odnosno, ili ga izvrtati. Kad kažete po danu, sad će da se jave Pametnjaković i pa znam, ali ja sam bio na svadbi, mi smo u 9 uveče. Ma da, vi ste igrali u 9 uveče, ali ta svadba nije počela u 8. Uveče nego je počelo u 8 ujutro i normalno ako je veselje trajalo duboko u noć. Ali niste počinjali noću, to je poente priče. Niste počinjali, ne znam, nisu vas venčavali za vreme posta, nisu vas, znači postoje pravila koji su se poštovali. Nije moje da pričamo o tome, ali jake ekipe rade mislim, to nije jedna ekipa, to su organizacije koje rade na tome. Šta se može, u kom trenutku se može i uopšte, mislim, ne jednom, znači, umem ja da podviknem, prate se određeni datumi i onda... Datumi, da, to nisam teo da ne bi ulazili previše u priču, pošto vidim da vi niste raspoloženi da mi pričamo o tim stvarima koje mene... Pa nisam, možemo pričati malo kad se razvijem. Koje mene jako zanimaju. Pa znam, ali moram samo jedno pitanje ovako, koje mislim da će polako početi da muči većinu ljudi. Muči nas odavno, ali se to nekako stalno gura ispod tepiha.
Da li to što sad velika količina naše braće, asijske braće dolazi ovde, da li je to jednostavno samo da prosto da ili ne sa pitanja energije, energetskog nivoa, da li je to dobro za Srbiju ili nije, i odnosno da li je ovo realno nešto što je, da tako kažem, zakivanje eksera u sanduk ovog naroda, postojanja ovog naroda. To su krupne reči, sve je iskustvo, to je moj odgovor. Znači, sve je iskustvo, pa čak i iskustvo sa tim azijskim predstavnicima. Šta si kusao, to si dobio. Znači, ti ne možeš da dobiješ danas ručak od paprikaša ako si u njega stavio... ne možeš danas da dobiješ čorbu od piletine ako si u nju stavio teletinu. Znači, ako si ti kuvao proteklih 10 godina teletinu, iz te čorbe će da ti izađe teleća čorba, neće izaći pileća ili azijska čorba. Znači, ako su uticaji vršeni sa tog azijskog plana, magijske, pošto veruješ da si me to pitao, jesu rađeni, onda su došli iz tog azijskog dela i ti si sad dobio tu čorbu. I onda još najbitnija stvar, zašto se nije odupro baš taj deo istočne Srbije, ako na njega konkretno misliš. Pa ti kažeš, nije više istočna Srbija, konkretno to... sad konkretno da. Cela Srbija, samo što vidim da se ovde stalno apostrofira jedna ekipa instruisana i plaćena, sad nećemo o tome. Nije to jedna ekipa, to je mnogo ekipa, ali opet smo otišli iz kristala. Ali jedna je glavna, 100 puta ponovljena laž postaje istina, i to na svim planovima. Da. Ti ako hoćeš osobu da ubediš da je luda, dovoljno ti je 5 jakih duhova koji će ti non stop u glavi pričati luci, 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 ovo će da poludi. Ako umeš to da radiš, razumeš, mislim, počeš je da veruje. Znači, kad vidiš čovjeka, prođeš u ulicu, to je ta priča. Znači, ne možeš konkretno da dobiješ, ne možeš da dobiješ arapsku struju ako je kušana ovde proteklih 10 godina azijska. Ne znam da si me razumeo. Apsolutno. Kažite mi, pošto kažete da je u suštini kristal kamen i da i kamen može da, svaki kamen svaki ima kamen memoriju, možeš, ima svoju energiju. Da li ste možda istraživali, meni je jako zanimljivo da recimo svi manastiri Moravske škole su rađeni od tačno određene vrste kamena, imaju određeni izgled. Da li ste se zabavili time i jednostavno... Mislim, sa mestima. Svaki manastir je u stvari građeno mesto koje ima to pojačano zračenje. E sad, da li je kamen već postojao na to mesto, u većini slučajeva jeste, onda taj kamen i obrazuje profil tih duhovnih energije koje obiluje taj manastir, pa ti je neki manastir vrlo poznat, neki je još poznatiji, onaj tamo i jako poznat. Da, ta stara znanja o radu sa kamenom, mislim da se stvarno čuvaju baš u tim najdubljim ili našim skrivenim tajnama ili u nekim tim tajnim arhivama ili duboko nama koji umemo da pročitamo te poruke. Od uvek su znali gde koji kamen izgraditi i na koji način podići određenu građevinu. Malo pre sam u početku pomenula i megalite, oni stvarno imaju ta isijavanja. Kamen, on prosto, to je, ja, postoji neka merenja, mislim da gledala sam kako se zove Zujić, valjda čovek, on radi ta merenja okoline mesta, protok tih električnih talasa, magnetnih talasa. Trebalo bi svaki megalit, svaki taj kamen od vrednosti, svaki manastir je stvari izgrađen na tom tlu gde bi trebalo uraditi ta merenja i gde postoji, verovatno postoji priča, ako ne postoji hramovi, mada naša stara vera, ona nije imala hramove, mi smo se sretali tu ispod drveta i tu smo pravili te neke svoje otvorene, pričamo ono jako, jako, jako daleko veri, te neke otvorene hramove. Je kasnije se nastalo to više boštvo na razne načine, ali ti prvobitni hramovi su bili ispod drveta. Ali da, jesmo, imali smo to znanje o tome šta se može, šta kamen može da emituje, na kakvom tlu se nalazi, kako je okruženje tog tla. Ako je to znao nekada taj prađed ili čukun, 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 mislim, zašto mi onda se danas glupiramo i kažemo to nije tačno, to jeste tačno. Ko je nama doneo? Ja vidim da sada kada pričate o kristalima, o kamenju, ja vidim da recimo često ljudi nose one sive ogrlice od hematita, to je zapravo... Da, hematit je dobar, on ima i svoju legendu, on je čisto gvožđe pre svega. Znači, kao zaista jedno čisto gvožđe i on u prirodi nije uvek tako lep, izbačan, ali jeste, možeš da ga prepoznaš i najbolje ćeš ga prepoznati, uzmeš, brate, ja to uradim pincetom, mali ogreb i on ti baci na papir crveni onako ogreb, ti znaš da je to ruda gvožđa. Međutim, hematit prati legenda.
njega prati legenda, on prvo kao uzemljivač je jako dobar, a drugo ima strukturu tih duhova koji su ozbiljno onako jaki, koji mogu u tom, mogu da ratuju, razumeš. Nije on slučajno bio kao kamen ušivan, kralj Petar ih, ja mislim, ušivao svojim vojnicima kao dugme, ako se ne veram, a ja mislim da postoji i na internetu i da može da se još uvijek nađe nešto od tih informacija. Znači, on se u tom duhovnom smislu predstavlja kao zaštitnik i kao ratnik, a kao gvožđe on neko ko zaista može onako perfektno dobro da ti onako pomogne da se ta tvoja neka krvna slika poboljša i da ide u boljem pravcu. Znači, a što se tiče tog nekog ozbiljnog rada sa njim, on zaista ima tu snagu kao kamen, zavisi koga tretira, na koji način ga podiže, da, prvo gdje je nađen. Znači, gdje je nađen, ja više koristim naš hematit kada radim sa, kada radim te neke ozbiljnije unutrašnje procese, ali u svakom slučaju, znači, ti kad nađeš, ne znam, na primjer, hematit iz Indije i kad ti stigne, ti onda preko indijskih duhova tražiš proces tog isceljivanja i onda oni u saglasnosti sa tvojim ličnim duhovima podižu taj proces, malo je komplikovanije nego kad nađeš taj kamen na svom terenu. Imaš tu, moraš da tražiš... Ali moje pitanje je sljedeće, ljudi to vidim da dosta nose, međutim taj kamen je poznat po tome da, i da on ima tako glatna svojstva i da jednostavno neke kolege su i radile, isprobavale su i sa njim da hoće da, da iritira, da. Da hoće da zaustavi krvarnje, stvori ugrušak i tako dalje. Zašto vas to pitam? Zato što zanimljiva je stvar, da li to znači mi danas skoro da ne možemo da kupimo neki privezak, ne znam, amulet ili ne znam, neki simbol ili krstić i tako dalje, da je pravljen u Srbiji. Većina toga se uvozi iz Kine. To što je komercijala je jedno. Bolji je strani proizvod nego srpski. Mislim, to je komercijala. Ali završi. Pa, hoću da kažem da ja sam prvi put te kamenčiće, moram da priznam, video ranih 90. godina kada nam je to sve dolazilo iz Kine. I to je bilo jako popularno, ljudi su počeli to da nose i tako, to je bilo onako šareno pa zanimljivo, pa ne znam. Sećam se upravo za pitan hematit, jer je on prvog, se sećam, onako specifična ona sivkasto-grafitna boja. Da li je to zapravo bio put za ovo što mi danas vidimo, da su mi jednostavno postali okupirana? Jedan od puteva, da, definitivno. Jedan od puteva, da. Da li nekad ima ono za... Ali ne možeš da ga naglasiš kao celokupan put, ali da može puno toga da se prenese uz pomoć kristala. Pa dobro, ali ako sam ja dobro razumio, sada je bila priča da jednostavno taj kamen koji ono nosi znanje duhova, odnosno energije sa tog prostora. Da. Ali ne možeš ti kao amater da prizoveš te energije, ali možeš intuitivno da se komuniciraš sa njim. Zato u tom slučaju moj odgovor je samo jednim delom može da se prenese duh tog podnevlja sa kog je stigao recimo taj hematit. Dobro, ja zato vas pitam, zato što mi smo počeli da nosimo te kamenčiće, masa ljudi je počela da nosi i krstiće od kamene. Ali isto tako i Nike, Pumu nosiš na sebi i to je sve. A znam, ali sljedeći stadijum, ja se sjećam, 90. godine su počeli da dolaze Kinezi koji su vam pisali, ne znam, one njihovim slovima, pa su to se ovdje prodavali i jednom počelo to da bude masovna histerija. Da bismo završili, sad imate gomilu likova koji se tetoviraju tim znacima i ne znaju što to znači. Bravo. Tako to počinje i to jeste jedan deo uticaja i tačno je to, opet pokušat ću da ublažim, i tačno je to da to može da izazove takve posljedice, ali sve je u kampanji. I treća stvar, ljudi neozbiljno shvataju kamen. Sad ja moram da pričam iz svog ugla. Zaista ga neozbiljno shvataju. Ne jednom da sam ulazila u kući ili kod učenika ili kod ovih koji se bave kristalima, koji u svom okruženju imaju stravično mnogo kamena. Ajde, molim te, napravi jedan eksperiment. Stavi jedno, svaki kamen ima svoju prirodnu vibraciju, frekvenciju, ali tako. I on deluje nekada na podsvesnom, nekad, znači na... ulazi u direktnu proces, komunicira, ti možeš da ga podržiš i električnom energijom. Ajde stavi ti jedno 20 zvučnika oko sebe i svaki podesi radio zvučnika, znači svaki podesi na određenu stanicu, radio stanicu, ovdje nek ti priča Serbona, ovdje nek ti priča 101, ovdje 202 i sve ih pusti u istom vremenu. Koliko ćeš ti moći da stojiš u tom okruženju? Isto ti je tako i kad imaš puno kamenja oko sebe. Posebno, ne znam, kvarca, ametista, rubina, znači naslagano, to nije normalno, ti kad uđeš
dođete kući, to počnete peče oko, prvo počne oko, a one suve, one elektricitetni prolazi kroz telo, te po entitetima da ne priča. Znači, puno kristala. To je ta euforija nabavke puno kristala. Za kristale se pravi određen prostor ili, mislim, šta znači puno? Znači, ja sam... Znaš što se, ja sam stvarno nailazila na svašta u tome, ja sam morala u ovom jednom stanu, žena je živjela, eto da ti ispričam tu euforiju, žena je živjela na 16. spratu, ja sam ušla kod nje, ametist je ovoliki, ona je odlučila da pravi prodavnicu kristala na 16. spratu u zgradi. Znači, ona je nabavila te kristale posle nekih 6 mjeseci, ona je bila jako omiljena u tom kraju, imala je i lokale. Posle 6 mjeseci proganjuje svaki komšija, ne znam zašto, svi su bili ljuti na nju. Ona 3 mjeseca nije izlazila iz tog kreveta u kom je ležala gdje sam je zatekla. Ja sam je jedva izmolila da te kristale iznesemo i donesemo u Šabac, ona ima imanje u Šabcu, i da zakopamo. Znači, da li ti veruješ da sam ja do njenog stana dolazila, da su se vrata drugi komši ovako otvarali i gledali mi da li sam ja normalna, gdje ti ideš kod te budale? Hoću joj kažem, taj kristal, energija kristala prolazi kroz zid, čuje ovaj komšija, ona je u tom svojoj nebulozi, u haosu, sa ogromnim tim nekim kamenčićama, emitovala strašno, privlačila njihove misli, vraćala ko zna čije, znači radila žena čiri bu, čiri ba, da nije ni znala da je radila čiri bu, doživjela je da je okruženje nije podnosilo, da je materne imala, ja sam to rekla, slobodnom žargonu, znači imala atomsku bombu na 16. spratu dok mi nismo to iznali. Znači mi smo, znači ti koliko je to kutija onih velikih plastičnih smo iznosili, lavora, kante, onda one ametiste ovolike koje je ono bilo normalno kako ono ušlo u stan. Znači, nije kristal uvek dobar. Ta euforija kad tim kristalima, postoje radnje, ljudi to preci, pa čak i oni veliku količinu kristala ne drže izloženo toj radnji, nego na, a to je prodavnica. Ali se te prodavnice ne nalaze stambenim zgradama na 16. spratu. Isti je slučaj sa prilivom tih kristala koji dolaze konstantno iz Kine. Ili koji dolaze konstantno iz Indije. Pa normalno je da ćeš biti u komunikaciji sa njihovom, uopšte i tradicijom i energijom. Tu imaš i dobre i loše stvari. Ok, to sve za iskustvo, ali sve što je preterano, ne valja. Ako si mislio na taj oblik euforije. Ali on je svuda prisutan i ne možeš ti nekoga ko da ga ne ošamari na levo i desno da ga naučiš kako se pravilno ponaša. Ok, ja ako hoću da istražim tu Indiju, ja ću da odem do nje. Ali meni je to... Neću da ulazim u mnogo je tih priča, hoću pričam o kristalima, ona je sljedeća, sve što je previše ne valja, ako se amaterski bavite, vama ne trebaju duboka znanja o tome koliko taj kristal u stvari ima moć i snagu da promeni kompletan život jednog čoveka, i to i u boljem, isto tako i u lošem smislu, dobar je za sve, čak i da bude magijski obrađen. A može sve da skloni, ali moraš znati raditi. Kao mater ne moraš da posjeduješ da znaš. Ja samo hoću da podvučemo nešto što je jako bitno. To je, imali smo pre 80. godina, znači, gomilu tih Indija shopova, pa onda su krenuli te kineske radnje. Ne pričam sad o ovim Kinezima koji su ono najlošiju robu, znači bilo je ove kineske robe. Krajem 80. početka, sve nam se ovdje šalo, da bi sada završili sa time da imamo ne znam koliko, 25.000 zvanično i ko zna koliko nezvanično Kineza u Srbiji i kako se zove ovaj ogroman broj Indijaca u Srbiji. Ja sam samo to hteo da jednostavno podvučem da veza postoji i da se to... I da pitam gledano... da li ta veza stigla preko kristala? Ne, u jednom delu, uvek da. Apsolutno da, nego samo hoću da kažem da... Jel kamen sa sobom je nosio tu informaciju, jel ne... Ako jedan kompjuter može da se napravi njegova memorija od gorskog kristala, zamisliš što onda indijsko ili kinesko ili sibirsko kamenje u Srbiji može da uradi. Ja samo hoću da kažem da ovo što i vi ističete, to je da je u svako zezanje ljudi ne jednostavno nemaju te kritički odnos prema svom znanju. Naravno. Da svako zezanje sa nečim može da u suštini da dovede do mnogo veće štete nego koristi. Jeste. I da smo mi sada zarobljeni u jednom, da kažem, azijskom matriksu iz koga možemo da se iščupamo, ali prosto tonemo sve dublje zato što nekako mi se čini da većina ljudi želi to. Kad pogledate muziku, kad pogledate oblačenje, kad pogledate razmišljanje. To nije razmišljanje. To je nerazmišljanje, to je linija manjeg otpora, a može biti da su to već programi koji su i usvojeni i većina njih koja je i napravljena. Nisu svi za rad. Pošto me dosta ljudi pitali, ja ima kolekcionara koji zaista prikupljaju to kamenčiće i oni imaju i određene vitrine za to kamenje.
I onda oni kažu, jel to, jel ja treba da ih sređujem, amater. Znači, to pod amaterom podrazumevam osobu koja nema senzibilitet, koju imaju osobe koje hoće da praktikuju rad sa kristalima i kristaloterapiju. Njima ne treba ta duboka saznanja kako kamen može da se pokrene, kako može da pošle energiju, ne znam, u kosmos, nebitno na koji način. Znači, njima to nije potrebno, oni uživaju u svom kolekcionarstvu i njih ne treba opterećivati informacijama, kao i oni koji vole dobar kamičak oko vrata, koji se ne interesuje, on ga je kupio i nosio ga, on ga je oprao i stavio i on ima svoj taj neki intuitivni, prosto odnos sa kamenom. Ali onaj ko ozbiljno radi sa kamenom, onaj ko, znači da završimo ovo izlaganje, ko ozbiljno zna, znači, šta se sa kamenom se može sve. I ako znam ja, znam sigurno još neko, nemojte biti naivno, vrlo, vrlo, vrlo potražite nekoga ko će na pravi način vas naučiti da manipulišete tim kamerom. Eto to, to se imala kaži. E sad recite vi meni da ne pretiramo mnogo za prvi put, zaista ste interesantna sagovornica, pogotovo što se mi znamo od ranije i radili smo na raznim zanimljivim temama. Nego da se mi vratimo na ovo vezano za kamen, a to je, pošto ste vi između ostalog i neko ko obučava ljude koji žele da se... Da li će biti, evo sada, koga zainteresuje ova naša priča, znamo od uvek naše priče idu na vrlo, nalaze puteve do interesantnih gledalaca, da li spremate neko predavanje ili neku školicu u skorije vreme i ako spremate, gde i kako mogu ljudi da vas kontaktiraju? Evo ovako, na Rtnici priprema mala i malo veća radionica, odnosno radionica za početnike, za ljude koji apsolutno ne znaju kako sa kristalima, bi nešto da nauče, i za one koji bi da uđu u taj proces rada sa energijom kristala, odnosno ja sam to nazvala uvod u kristaloterapiju. To su znači, to su dve različite grupe koje će međusobno se susretati i viđati tu i družiti. Znači, to će biti na Rtnju proces, te radionice traju 4 dana, 3 noćenja, 4 dana, po želji može se produžiš koji dan, jer ja ne mogu usloviti da osoba u trenutku izvede određenu radnju sa tim kristalom ukoliko ona to ne može odmah. Znači, to se može produžiti, ali 4 dana traje ta radionica i dešavaće se na Rtnju. Kako mogu da me nađu? Znači, ja imam profil Svetlana Ceca ili imate grupu na Facebook Kristaloterapija, pitanja i odgovori. Tu su svi moji tekstovi, budite uporni, siđite dole niže, ima dosta ovih koji se zahvaljuju što su tek ušli u grupu, ali svi tekstovi u grupi su isključivo moji tekstovi i to ljudi mogu da steknu uvid u to šta sam ja i kako sam ja radila. Eto, to